Ajde, dvojke. Daš! Daš! Fuj! Svi! Neka, puša skupo! Evo! Idem, idem! Evo, neću mi ništa da ne pušte me da pevno si. Moram s njim samo da... Ma, se nisam dobro! Gasi ti tvoj. Što kažeš? Kamira? Nema. Ćao. Jevrejske. Ovo srce moje. Mogu li ti poljubim jedno? Kako su se spremili? Okej. Prema Kerberu. Ajde. Aj, važi. Eto, mene ukliko me ne ubiju. Građani, pošto ponavljam, postupite po datom upozorenju. Raziđite se kao što su ostali učinili. Pošto nijeste postupili po datom upozorenju, naređujem vam da se odmah udaljite sa te površine. U suprotnom, upotrijebit ćemo sredstva prinude. Thank you.
Hey!